Kako je za PIK kanal izjavio Ljubomir Sutirov, direktor kadrovske službe AHA Mure 1. maj u Privrednom sudu u Nišu juče je podnet predlog za pokretanje stečaja u ovom preduzeću. Prema Sutirovim rečima, umeđu vremenu je potpisan ugovor sa Merkatusom o zakupu hale 1, za koju je Merkatus obezbedio kontejnerske kotlarnice, a koje se trenutno instaliraju u fabrici. Očekuje se i potpisivanje ugovora sa firmom Dansi iz Leskovca, koja je takođe pokazala interesovanje za obezbeđivanje kotlarnica za hale 2 i 3. O detaljima ovih ugovora opširnije će se govoriti u ponedeljak 18. maja.